Danas je 15. novembar 2014. godine. Zovem Milutina Mališića na telefon. Alo, Venclave. Pomoz Bog Milutine, kako si, šta si, Venclav ovde? Evo sam u šumi, stigao sam, trebam nešto malo drva da spremim, trebam da pečem rakiju i zaživimo malo da spremim drva. Dobro, šta je to? Kaže mi Aleksandar Sinđelić, kaže da imaš nekih problema velikih. Da, juče dolazio Bratislav je zbog ovog svojeg prepucavanja što ga vi prozivate već uporno, već 20 dana me šalje mi neke poruke, razumeš me, i onda sam mu rekao da dođe da to račistimo. Da. Konačno da se ne prepucava preko Fejsa što se tiče mene, i on je došao juče sa još jednim tipom, nekim udbašom, nemam pojma ko je, kao njegov lično obezbeđenje sa pištoljem, i tu su kod mene bili 12 sati smo bili i raspravljali smo se, stavio je Bibliju, ja ruku, oni su me sve snimali, rekao sam mu sva šta sam imao da mu kažem i cijelo vrijeme je insistirao, pričao mi je svašta i za tebe i za Sinđelića i za sve šta je tamo bilo, razumeš me. On tvrdi da oni zombi nisu onaj spisak dali ovima, nego kao da si ti to uradio, znači svašta mi je ispričao i insistirao je da dam intervju na snimak koji će onda okači sad tamo na Skype, na sajt, da se više ne zloupotrebljava moje ime i da se njemu oprosti to što... Pa jel te on naterao, Milutine, jel te on naterao da daš taj snimak? On je, 12 sati smo se raspravili, ja to nisam hteo da uradim, ali toliko je bio uporan, toliko je bio napadan, toliko su insistirali na tome da oni hoće, ja sam maksimalno to gledao da ublažim, znači gledao sam da izbegnem i sve to, međutim bili su toliko napadni da to uradim, znači i samo su za to došli i čak je zaboravio Bibliju, otišao je, Biblija ostala kod mene, ja sam mu poslao poruku, vrati se za Bibliju, on kaže uzet ću je drugi put, znači njemu uopće nije bilo ni bitno ništa, to samo mu je bilo bitno taj snimak koji želi da upotrebi verovatno protiv vas, jer vi ga prozivate za sve i svašta, a on sada želi da taj moj snimak, koji sam ja rekao, da se više ne zloupotrebljava moje ime i moje slike tamo, da se ne zloupotrebljavaju po fejsu. Znači, rekao sam da mu se oprosti ako je nešto skrivio, da se više ne cigančimo tamo, jer to gledaju muslimani i Hrvati i oni se slade kako se Srbi i četnici tamo svađaju među sobom, razumeš me, i da dođe do primirenja među patriotama, među monarhijskima. Nisam ja ništa loše rekao, vidjet ćete tamo taj moj snimak. Pa ne znam šta si rekao, jel su ti pretili, jel ti pretio taj s pištoljem? Ne, pokušao onaj s pištoljom, je rekao više puta ja ću tebe da ovladim, razumiješ, ja sam rekao ja se tebe ne plašim, razumiješ, možda da radiš šta god, doćiš. Pa znači pretio ti je, pa pretio te Milutine, jel tako? Znači, nije to bila pretnja u bukvalnom smislu, razumiješ, to je nekog zajebanskiju bilo i sve, ali ja se njih nisam plašio, razumiješ, to je bilo kod moj kući, sam sam bio, oni su bili dvojica. I tako, na kraju kao... A šta je pričao, reci mi molim te šta je pričao o Sinđeliću? Sve najgore, da je on musliman, da mu je majka muslimanka, da je polumusliman, razumeš me i tako. A šta je o meni pričao? O tebi je pričao da si ti izdao onaj spisak bi, a ne on i zombi, da si američki špijun, da si neke pare samo šta je. Pa čekaj, kako to ja i bi predao spisak i američki špijun, šta još izmislio meni? Pa ne znam, kao htjeli ste da ga ubijete tamo kad je bio on u Lugansku. To je pričao. Ko da ga ubije? Njega kao, onaj Davor i Rajko kao još neki, pripremili su njegovu likvidaciju i tako to. Izmišlja gluposti. Pa ne znam zašto mi je ispričao tamo, ja mu ništa nisam nadao da kam pošteno, ali ja sam čekao da ga otkačim i rekao sam mu nemojte da stavite na fejsu, razumeš, meni je dosta toga više cigančenja, znači ti šta si radio tamo, to da me neće abolirati, a ja intervju neće da ti šupa, rekao sam ja sve što sam imao, ja sam rekao. Da. Tako da znaš da očekuješ, rekao sam Sinđeliću da očekujete, on danas će sutra sigurno će montirao od tih snimaka i će da objavlja tamo da vas proziva. Da. Kako on, navodno, vi pokušavate da preko mene njega, razumeš? Ne, on je to izmislio, to nije tačno, mi ništa ne pokušavamo preko tebe, ne.
Znači on sad pokušava to, kao je išao je na tu soluciju za jedinstvo, znači zvao ga je Vojvoda Slavko, pitao je za mene šta radimo i tako to. Ja sam to više zbog Vojvode uradio nego zbog njega. Znači, zvao ga je Slavko. Ja. Da, saslušaj me samo. Gledaj, slušam. Moj savjet je ovakav. Pusti ga da vidimo šta će da uradi. Možda neće ništa da uradi, razumeš me? Ali da vidimo dokle će da ide taj njegov bezobrazluk, razumeš me? Znači, ali budite spremni, znači on će sigurno vas da proziva, tebe, Sinđelića, još od te tamo ljude koji se zakamčio, reći kako vi zloupotrebljavate mene, da bi preko njega, da bi njega ocrnili, razumeš sve to. Pa bezobrazan je mnogo, stvarno je. Pa, ja ne znam više ide njegova ludost, razumeš, misli da će da mu to nešto pomogne, da ja intervju, ako će da, to su, mislim, kakav konstrukciju napravio u glavi, znači, ne nagađam od prilike, ali šta će da uradi. Da. I cijelo vreme su me snimali, dok smo pričali, znači svagali smo se tamo, i sad će on od toga da se secka, razumeš, i da montira ono što njemu odgovara. Da. Znači izvlačit će iz konteksta, razumeš, i šta ja znam šta će da radi. Da, razumem. On je majstor, razumeš, za te makinacije. Pa hoštapler, tačno. Da, znači on će tako nešto, znači tako, pusti ga da vidimo šta će da uradi, ali budite spremni, da razumeš, zato sam vas zvao da znate da će vjerovatno nešto da napravi, a da vidimo u kojoj formi šta će da izmisli, će da vidimo. Čekaj, reci mi Milutina, ako ti je pretio taj sa pištoljem, zašto ga ne prijaviš u policiju? Ništa, nije to bila bukvalna pretnja, razumeš, nego smo samo pričali, znači on to kao, on je ugrožen od svih ga on mu je kao lično obezbeđenje, da se zove komadante, razumeš me, neke tu njihove fore, ja ih gledam. Viš sam ja to odavno, razumeš. Pa kako se zove taj što je pretio pištoljem? Nije on pretio bukvalno u tom smislu da je pretio, razumeš me, nego je pričao kao ja ću, znaš, da te oladim, razumeš me, znaš, ono kao, on je kao njegovo obezbeđenje, on ga tu kao brani ga, razumeš, ako nešto bude, neki problem, razumeš i sve to. I on to bilo bukvalno fizička pretnja. Znaš, nego onako su on kao, on njega čuva, on je telohranitelj, kao, on je spreman, znaš, za njega će on sve da kupira ako neko treba, razumiješ, za Sinđu, kao, preti njemu će kao nešto da uradi. Jasno, dobro, znači imao si tešku noć sa tim. Imao sam 12 sati, u 11 sati su noći otišli, znači od 12 sati cijel dan smo se raspravljali, svađali tamo, znači na kraju sam im stavio da jede, zatrpio sam im vino, poslao im po 5 litra vina i oni otišli i zaboravio je Bibliju. Uzeo vino je uzeo, Bibliju ostavio, eto. Biblija je ostala, znači nije zaboravio Bibliju, znači, a donaje Bibliju da se ja i on zakunemo na Bibliju, on je držao ruku, ja sam držao ruku, razumeš me, i da vidimo ko laže, da li ja lažem ili on laže. Da. I rekao sam mu sve što sam znao, sve sam mu rekao, on uvijek ima izgovore da se izvuče, razumeš me, kao nije on ništa, znači, a drži ruku na Bibliji, razumeš me, svi su drugi krivi za tebe, svašta, za Sinđu, svašta, za sve ove druge svašta, razumeš, a on je čist. Kao ste da ga ubijete tamo, trebali ste neke prenevere, i ti i Miroslav neki, šta znam. Pa ti znaš da je on od mene pozemljivo novac za aviokarte, za razne... Rekao sam mu ja za to, za karte, ja sam znao, rekao sam mu to, ma ti si njega, ja sam mu rekao sam oči, ti si Vjenceslav Uzopar, možda pričaš ti šta hoćeš. Znači, nisam ja htio da mu kažem da ja to znam, znaš, nego sam mu rekao. Da. Znači, rekao sam mu, nemoj da mi praviš budalo, razumeš? Da. Znači, niko nije budala, znači, i rekao sam mu, neće tebe ovaj moj intervju da te abolira za ono što si radi, razumeš? Da. Ti ako pokušavaš preko mene, on se priča kao vi mene koristite da njega napadate, razumeš? A u stvari je sad situacija sljedeća, da on mene koristi da bi se zaštitio kroz mene, znaš. Tačno. Opet hoće preko tvoje leđa, hoće da se izvuče. Da, i one slike što si ti pokazivo, kao ja sad na puštu, a on s onim ženama, razumeš me, drži onaj kompot, znaš, i ono sve. Pa dobro, pa bilo je tako, šta nije, ja sam to slikao, to sam ja napravio sliku. Razumeš i to, a on, znaš ga kakav je, šta da ti kažem?
To je njegova priča, važno je to njemu preko Face, sam rekao, nemoj to da se ciganciješ više, dosta si se cigancio, batali više to, razumeš me? Kaže, ja to i ne radim, znaš, ja sam isključio to i nemam ni ja, kažem, daj Bože da jezi da boli, čisto sumnjam. Da, dobro Milutine, pa... Slušaj, nemojte tome da dajete nikakav značaj, znači, slušaj me, znači, on već priprema, znači, budite spremni i iskuliraj ga, i on sad verovatno očekuje vašu reakciju, razumeš me? Da. Nemoj da se svađate preko znaš, onda će on da bude zbunjen, šta je sad, razumeš? I će da vas i proziva, verovatno, i sve to. I ćutite. Da vidimo dok će da ide njegova ludost. Ajde, vidjet ćemo dok će da ide ta ludost. Ajde. Znači, pustite ga, znači, jer će bit će zbunjen, znaš. Neće da očekuje takvu reakciju. Važi Milutine, dobro, drži se, ako ima nešto zovi odmah. Važi, znači ja imam problema ovamo sa ličnom kartom i sa pasošem to što sam izgubio, nemam to, vidjet ćemo, važda ću se čekati još neki dan, trebam da ispečem rakiju, pa vidjet ćemo, ako ne bude mora da vadim novu, nema ništa. Ajde, srećno, dobro, ajde, čućemo se, pozdravi tamo ove naše ljude, ajde. Hoću, živeo, Bogom. Ajde. Kraj intervjua. Danas je 15. novembar 2014. godine. Vreme je 2 sata i 38 minuta po beogradskom vremenu. Ovo je bio intervju sa Milutinom Mališićem preko telefona, koga je maltretirao hoštapler Bratislav Živković.